Dobro večer svima. Pre mnogo, mnogo godina, ja sam na ovim terenima ovde na kojima bi sada trenirao, čini mi se, trenirao kod Feranda Askovića, pioniri Radničkog i čini mi se, od tada je Radnički na neki način moja sudbina. Opet, posle nekih 12-13 godina, bio sam u situaciji da budem u upravi kluba, odnosno bio sam potpredsednik Kruzskog kluba Radnički, u jednoj situaciji kada je klub bio ne u rezultatski lošoj situaciji, nego je bio pred raspadom. Jednostavno, tada nije bilo ni dinara iz lokalne samouprave, niti bilo kako finansiranja. I čini mi se da smo se tada kupili kao prijatelji kluba, pomogli da sve ovo ostane i došli evo u jednu situaciju, čini mi se mnogo lepotnije. I ovo moje angažovanje ovde je na neki način pre svega zadatak, i to težak zadatak i naporan, jer znam koliko je napor i energije potrebno da bi jedan klub funkcionisao. Ali opet, s druge strane, mnogo lakše, ali imamo jednu stabilnu finansijsku situaciju u smislu da iza nas stoji lokalna samouprava, da gro sredstava dolazi odatle, naravno potrudit ćemo se da obezbedimo i dodatna sredstva i mislim da na kraju krajeva financije i novac ipak osnov svega onoga kada je u pitanju sport pa i život. S te strane, nadam se da će mi biti makar malo lakše i meni članovima uprave, ali naravno čeka nas i došla posla. Bez obzira što svih ovih godina nisam bio direktno uključen u rad kluba, pratio sam utakmice, možda čak više omladinaca nego prvog tima, ali bio sam svakako prisutan i preko prijatelja koji su bili u klubu bio poprilično informisan o svemu onome što se dešava u klubu. Kao nastavak nekog kontinuiteta, znači ne možemo da kažemo da je prošla sezona bila loša, naprotiv, čini mi se da su rezultati bili sasvim dobri. Jedan deo ljudi iz uprave će biti ponovno u ovoj upravi, znači hoćemo da prekinemo jednu tradiciju da sa svakom novom upravom prethodna je bila najgora, život kreće iznova, pa nije tako. Uvijek je neko nešto napravio dobro, hoćemo da ono što je bilo dobro da iskoristimo i da nastavimo da radimo dalje. Ako je bilo nekih propusta ili nešto možemo da radimo bolje, potrudimo se da to zajedno napravimo. Da pričamo o Radničkom, mislim da nema potrebe, svi koji su ovdje svjesni su šta je fudbalski klub Radnički. Bez obzira na rezultate koje imao, nekada su to bili dobri rezultati, nekada loši, ali ime fudbalskog kluba Radnički je u fudbalskoj Srbiji tekako poznato i priznato. I svako ko bude u upravi, svako ko bude nosio dres fudbalskog kluba Radnički, mora da bude toga svestan i mora da uloži maksimum da u pravom i lepom svestu predstavimo ovaj klub. Od zadatak koji nas čekaju, to ništa nije novo, svaka uprava se otprilike susretala sa istim problemima. Znači, rekao sam, finansijska situacija je bolja, postoji određeni dug i jedan od zadataka će biti taj dug ako možemo svedemo na nulu, znači da apsolutno postojimo pozitivno kao što i mnoge druge firme radi u ovom gradu, kao što je kraju i sad grad. Znači, to je jedan od zadataka da imamo finansijsku i ekonomsku stabilnost. Svakako, sportski rezultati će uvek biti primat, ne po svaku cenu, jer kažem, kada govorimo o rezultatima, na kraju krajeva bodovi su veoma bitni, ali hoćemo da promenimo malo odnos, hoćemo da mladi igrači dobiju više šanse, hoćemo da makar ponekad i po cenu rezultata izguramo neke igrače, da napravimo tvoje karijere, znači pre svega iz naše sopstvene sredine. Naravno, ono što nemamo ovde, vjerojatno ćemo morati po nekim igračima pojedinima, znači hoćemo da imamo ipak ekipu koja će biti za respekt, a ne ekipa koja će biti ubitačka. U jednoj pobjedničkoj atmosferi svako od vas svakako će imati mnogo više šanse za napredak. Posebna priča, naravno, i mnogo polemike oko rada omladinske škole. Jeste rad dobar, nije dobar. Možemo, to će sigurno biti predmet malo veće analize svih nas ovdje u klubu. Pokušat ćemo da se malo bolje organizujemo. Vidjet ćemo čime raspolažemo, kada su treneri u pitanju, šta možemo da radimo bolje. Znači, želja nam je, ako već imamo omladinsku školu, a ona je poprilično trošak za ovaj klub, onda mora iz te škole da izlaze igrači, moraju da dobiju šansu u prvom timu i mora na kraju kluba toga da ima korist. Naravno, i svi oni koji igraju u toj omladinskoj školi, u kadetskoj, moraju da imaju neku perspektivu. Znači, samo bavljenje rekreativnim sportom jeste dobro, ali to je školski sport, ili u sindikatu ili šta ja znam. Mi ovdje imamo svi takmičarske ambicije, bez obzira koji je rang u ovom klubu, pa ćemo tako nastojati da se ponašamo nadalje. Ja ne bih dužio, ne volim mnogo da pričam, čeka nas mnogo problema između ostalog. Poprilično kasnimo sa ovom skupštinom, nemamo trenera, upravo ja ću vam sada iščitati imena i tu nije potpuna ekipa, ali ćemo neke stvari rešavati u klubu. Znači, od danas, od večeras, formiramo upravu i već od sutra, naravno, moramo da radimo, da rešavamo neke probleme tehnike.
neke možemo da rešimo brzo, za neko će se potrebno više vremena. Za članove uprave, jednu ekipu, sad od 4 člana, iščitat ću imena, vi ćete naravno glasati za tu ili nećete. Stivo Lazarević, Branislav Ćurić, Aca Ćirić, Saša Jovanović. Aca Ćirić, Saša Jovanović su do sada bili članovi uprave, zato sam i rekao da ostavljamo jedan kontinuitet u ovom našem radu i ostavljamo za sada dva mesta prazna, to ćemo verovatno nakon da popuniti. Nisam htio po svaku cenu da žurimo, imamo još neke ljude koji bi vjerojatno hteli da se uključe u rad Fudbalskog kluba Radnički, pa ćemo malo sačekati sa eventualnim njihovim pristankom, ali mislim da bi eventualno prisutno još neki ljudi i tekako bilo korisno za ovaj fudbalski klub. I u sportskom i u onom materijalnom smislu. Nadzorni odbor, naravno, moramo i za njih da glasamo. Predlog je da to bude pravnik Slavoj Stanković i ekonomista Siniša Kovačević. Hoćemo da glasamo za ovo. Da. Znači, evo, ja stavljam na glasanje najpre ovaj sastav upravnog odbora koji sam iščitao, kažem u nepotpunom sastavu, ali bit će vremena da to popunimo. Ko je za da ove ljude koji sam iščitao ovo izaberemo upravnog odbora? Ima li neko protiv?